Živjeli. Jebem si majku, pičku. Kad pokažem ti da čekaš, moram snimit kako on ti bega njega. A pa dečki, ovo znate vi je da ja nemam metaka. Sorry dečki, ja se ispričam. Nemam ja ništa metaka, nemam. Čekaj, aj polako. Aj go. Čekaj, mogu ja. Sve okej, ja sam vaš. Allah, Akbar! Allah! Jebem. Allah, ovo je ništa. Ne, sve u redu, sve pet. Nego sam se lega istro, brate, šupak i gore. Radim slovo roda, ga ne mogu reloadat. A ja ću samo ovako. Evo ti probaj, možda ću Ne, treba si mi samo dati. Aha! Evo sam